Hello friends, welcome back to my channel. Dobro mi došli u moj novi video. Drugari, evo me ponovo sa vama. Ne odustajem od svoje namere da zasijam na YouTube-u. Situacija je sljedeća, to je da sam ja na svom Instagram profilu, odnosno na svom Instagram storiju, i evo prilike, ako ga niste zapratili, možete to učiniti evo odmah. Tamo sam ostavio jedno pitanje za vas, da mi preporučite video koji bi želeli vi da gledate kod mene na kanalu. Najviše sam predloga dobio da to bude video o make-up tutorial. Ja sam već rekao u mom prvom videu i videu predstavljanja da sam ja bavim šminkanjem. I ono kao čuveno pitanje, od kad se ti baviš šminkanjem? Kad budem od sad išao da radim sa nekim klijentkinjama, ću da kažem evo prvo video, pa onda se šminkam. Aktivnije se bavim šminkanjem od 31. decembra 2014. godine. Ja sam počeo da šminkam davno baš, odnosno da se bavim ovim, da se interesujem za ovu umetnost. Mene je prvo interesovala fotografija i moje žrtveno jagnje bila je moja sestra od tetke, koju ćete videti u drugom delu videa. Prvo sam ja od nje pravio modela. Ja sam teo da budem prvo fotograf, mene interesovala fotografija i da nju sad kao fotografišem. Ja sam imao 10 godina, ako ne možda i manje. Ja sam u stvari odlučio da nju sređujem, da je doterujem da ona bude moj model, pa kao hajde prvo frizura. Mora kao, ako ima frizuru, mora da ima i šminku. I onda kao hajde malo i na šminka. I sjećam se kad smo nas dvoje skupljali našu zajedničku šminku, pošto ta šminka nije bila kao popularna, nego su naše mame kao imale neku maskaricu, ruža i lanjer i to, pa smo nas dvoje skupljali tu šminku u neki ribarski kofer koji je ovako imao, da se klasifikuje razne, te kao neki, otko znam to, kao olovo, udice i to sve, pa sam to sve kao povadio i pobacao i stavio svu tu šminku i tako smo nas dvoje tu šminku, ajde kažem, čuvali, pa kao 7 dana je kod mene ta šminka, pa 7 dana kod nje. I onda smo se tako šminkali tamo ovamo, tamo ovamo, da bi se ja u 7. razredu uključio u jednu kozmetiku koja će vama biti poznata, kao bio sam konsultant u toj kozmetici, to je Oriflame kozmetika. Nešto promašim po nekom pravilu, tako da mi nemojte zameriti jer ovo brzo pričam jer informacije mi bukvalo nisu spremni da nigde, nego ispaljujem se ovako, pa ako se desi negdje da nešto zabagujem, izvinite, molim vas. Pa sam se uključio kao konsultant u Oriflame-u, ako neko naručuje neki dosta proizvoda, pa kad dobio sam neki poklon, pa sam ja tu dobio dosta tih pokloni, to se već nakupilo po neseserima dosta te šminke. I ja sam kao nakupio sad tu šminku, pa kao hajde, da šminkam mamu, pa da šminkam tetku, pa neku drugaricu. To se jednom proširilo toliko da se mene baš dosta pročulo. Naravno, ko me prati na Instagramu, često će sretati kod mene na storijima, na feedu i svašta nešto. To je Monika, koja je izrazila želju da u ovom videu ne priča ništa. Ona se nalazi u ovom segmentu koju ćete vidjeti nakon ove moje priče. Ima urađen ten. Taj ten zahteva dosta vremena i trebalo bi da bude tu neka konverzacija, međutim, je bi vama bilo interesantno, zašto da vam pustim nešto da gledate ako nešto nije interesantno, to ja bi prvi, ono kao, prebaci mi ćao, ne interesuje. Ono što bih htio još da dodam jeste da bukvalno minimalnu informaciju selektujem. Biću ja to što jesam. Kao što sam malo pre rekao, ako nešto pogrešim, pogrešim, to pogrešim u normalnom govoru. Ako, ne znam, nešto napravim i neku glupost, nešto lupim, kažem, bilo šta. Ne želim ovde da s vama prezentujem lažno, da se fejkiram i da vi onda me nekad sretnete, ne znam, na ulici ili tako, ne znam, negde u kafiću, u gradu, u nekom izlasku, da vi shvatite da ja nisam ono što sam ispred kamere. Prosto, ja to ne želim. Ja ću prosto što manje selektovati svoj sadržaj koji šaljem vama. Iako je to moć youtubera i moć ljudi koji su iza svojih kanala da sve iseku što mi se ne dopade. Međutim, pratim dosta naših youtubera i ne dopada mi se to što u većini mogu da kažem, vidim taj neki fake moment što se meni nikako ne dopada. Ja iskreno ne želim idem tim putem. Hajde gledamo Moniku u make-up tutorialu i komentarišite obavezno, lajkujte, šerujte, preplatite se i zapratite me na Instagramu. I evo nas, drugari, počinjemo, kao što sam vam predstavio i kao što sam ispričao u prvom delu videa. Sa mnom je danas Monika. Monika je izrazila želju da ne priče ništa, da samo stoji, jer Monika ima malo tremu od kamera, što ja razumem. Prosto je neprijatno da ovako gleda u kameru i da razgovara, to je sve kao pričanje u prazno, tako da me je zamolila da ona u ovom videu ništa ne razgovara, ja sam to uslišio. E sad, stvar je da sam ja želeo da ona bude prva u ovom mom videu, ovim mojim make-up tutorialima, se ovako klackam sve vreme, u make-up tutorialima zbog toga što je Monika bila sa mnom tu od početka moje šminkerske karijere. Monika i ja smo počeli prvo, ne znam, sa modelingom, odnosno našim izmišljenim modelingom, pa onda sve ostalo. Danas ćemo da radimo jedan skroz basic look, koristit ću moju
Ignut paleticu, kao ovako, kao blogerke, ovako, koristit ću moju Ignut paleticu, ne znam koje su boje unutra spakovane, jer ja to kad sam kupio, u tom momentu ja nisam znao da ću se baviti YouTube-om, pa nisam ono izlepio koje su to nijanse, u pitanju su sve sve defaste nijanse, pa ću da vam ja sad pokažem kako to otprilike izgleda ovako. U pitanju su sve te sedefaste, malo mi je prljava paletica, ali ne zamerite, sedefaste nijanse, ja ću uraditi nas jedan basic look, ja obožavam sedef, bukvalno mogu da se kupam u sedefu, tako da rekao sam da su kapcelji pripremljeni i krećemo. Ono što je najbitnije jeste ta neka prelazna nijansa, ja neću koristiti ovog puta ništa, neću koristiti mat senke, koristit ću samo sedefaste senke, jer ja kad šminkam sedefom, nekako volim taj moment koji da sedef, taj neki glamur. Hajde da koristimo ovu nijansu kao, ne znam da li to vidite, ovu nijansu kao prelaznu. Znači stavljamo je u prelaz. Mislim da bi najbolje sad bilo da nas dvoje u ovom luku, pošto ću da još šminkam samo oči, da bi najbolja opcija bila da nas dvoje sad promenimo kadar, stavit ćemo ovu kao prelaznu nijansu. Znači stavit ćemo joj nju u prigib. Ovde, ja često tačkam i prstima sve to jer meni to dok ja ne pipim ništa rukama, to ništa ne, ovaj, ne daje mi neki special efekt. Pošto smo stavili tu neku prelaznu nijansu, uzet ćemo sada ovu narandžastu nijansicu koja ima neki zlatni odsijaj. Otresemo naravno četkicu i dodajemo ispod ove prelazne i malo uzimamo sa novom četkicom i ove dve gore. Ove dve nijanse na gore blendamo i spajamo. Znači spajamo ih. Znači pošto ja bih dodao još intenziteta, uzmemo i dalje ovu narandžastu sa zlatkastim. Možete vidjeti kako ovdje se presijava to zlatkasto. I ono što je sljedeća nijansa jeste ova narandžastija malo. Uzimamo nju, sve radim sa istom četkicom. Radim ovako da mogu da praktičnije, da ne morate da koristite XY četkica, jer niste, donose niste svi profesionalni šminkeri, svi koji me gledate. Niti sam ja, kad sam počinjao ovo sve, imao XY četkica, tako da ću da vam, inače ću truditi da u videima da vam pokažem što praktičnije stvari, da bi vi, znači za sad smo koristili samo dve četkice za senke, da bi vi mogli da se što lakše, što ekonomičnije da trošite svoj novac i da kupujete četkice. Što se tiče četkice, ona je iz Oriflame-a, ja sam nju davno kupio, a druga je BH Cosmetics i ona je ovako, vidite, ja volim ovako ove špicaste četkice i meni je odlična. Ono što ćemo još sad uraditi jeste da ću uzeti jednu malo tamniju nijansu, poput ove. Znači uzet ćemo i dodat ćemo je samo malo u kraj oka. Dodat ćemo je ovdje u kraj oka. To ćemo naravno opet malo izblendati da damo dimenzije. A s početka oka ćemo staviti, znači ovo mi je blush četkice. S početka oka ćemo staviti ovu ovdje. I gotovu sinku. Znači nju ćemo ovako malo više vući. Već vidite šta se tu dešava. I ja ću to malo utapkati prstićima da mi se ove boje sve sjedine. Ono što je bitno sad što mi pada na pamet da treba da vam kažem jeste da vam se boje moraju slagati. Da ne možete pakovati boje koje vama padu na pamet, već da morate pakovati boje koje se slažu jedna sa drugom. Obično vam to kaže sam osjećaj kad vidite kako se boje otvori, kako se boje
kod vas uklapaju. Ono što radimo sljedeće jeste da ćemo spojiti gornji kapak sa donjim. Uzet ću ovu svetliju. Malo. Otvori. Uzet ćemo ovu svetliju. I spajati polako. Ono što ja ne praktikujem jeste da ja dok radim svoje klijentkinje, ja nikada idemo, uzimamo ovu tamniju malo. Ja nikada ne šminkam prvo oči pa lice, ali ovog puta sam to uradio jer sam stela da vam pokažem samo taj neki malo basicasti look, ali koliko ja vidim da će ovo da izađe na nešto što nije basic. Morat ću da se zaustavim uskoro. Da ne dajemo više ovdje na kako se zove, na glamuru. Ja, znači, ja, ajde da ga nazovem ovo glam basic. Glam basic look. Uzimamo ovu malo tamniju. Dobro. Tvari. Dodajemo ovdje u ivice. Da, zašto ne volim da šminkam prvo oči, zbog toga što se... Mnoge snimke imaju fallout i to se sve ovdje okruni. Kome je to praktičnije da prvo radi oči da ne bi skidalo, sad poslije kad se ovdje okruni, da skida te senke, onda je bolje da prvo uradi oči. U ovom slučaju ja sam prvo uradio te, zato što znam kako se ponašaju ove senke i nisam radio ništa pretalno. Obično to kad su tamne senke, to vam se sve kruni dole i to ne možete da ispravite. Ovo, odnosno, morate da brišete i svašta nešto, onda je bolje uraditi prvo oči. Ja sam, pošto radim nešto što nisu neke prejake boje, u redu je skroz da našminkam prvo ten, pa onda oči, iako to ne praktikujem. I evo, otišla sam po svoju glitter NYX-ovu senku, koju sam ja kupio nešto davno u Šapcu i koja mi je brutalna za ove lukove na koje sam se sad naložio. To su ovi neki, da kažem, sadefasti lukovi. Sada ću preko ove senke što sam uradio gotove dodati ovu NYX-ovu glitter. Vidite kako se ona kruni. Dodat ćemo ovu glitter NYX-ovu. Direktno na kapak. I ovo ćemo sve lepo, znači, utapkati, odnosno ublendati svuda i ovdje ispod obrve. Jer ovi lukovi su toliko popularni preko okeana. Eto, ako ne pratite, da vas sebe obavestim. Znači, ovaj sedef, ovo toliko je popularno. Znači, ja pratim jednog, čini mi se da je on Brazilac, jednog brazilskog, Brazilac jedan i neka njegova koleginica, pratim njih, oni su šminkeri i njima su toliko lukovi odlični. I shvatio sam da ovim postupkom ja mogu da dobijem to što oni žele. Dobio sam taj sedef, otvorim. Dobio sam sedef, ono što ćemo još raditi jeste da ćemo staviti olovku u kapak. Bela olovka, ja volim jako belu olovku, spavimo do unutrašnjeg ugla, bojimo dole. Malo ovdje da produžimo da izađemo, jer je to sada malo impor, smo prešla. Malo produžimo, ali opet gore. Sad idemo, to bi bilo to, idemo da izvan kamere ja njoj napravim, da stavim trepavice, da uradim maskaru i da uradim drugo oko, pa se vraćam kad look bude bio gotov skroz. I dragi moji, make-up look je gotov, vidite ga ovako iz blizine. Prvo, trepavice su tu, maskara je tu, završio sam drugo oko i da neki nju ruž. Menjamo kadar da vidite malo iz daljine. Monika je spremna za, ne znam, za neki... za neku dnevnu šetnicu, za neki nedeljni ručak, na primjer, ili tako naš, izlazak sa prijateljima u grad, kako god, imamo neki basic look, nadam se da će vam se dopasti. I ovo je inače najtraženiji look kada žene dođu kod mene da ih ja malo doteram i sredim, a najviše mi traže ovakav look. Meni je, primjer, ovaj look dovde ovako došao, jer ja volim inače da to sve, da to pršti od boja, da to haos, ludilo, šarenilo. Ovako Monika izgleda, imamo vešačke trepavice, sredio sam uštedio sam drugo oko i to je taj neki basic look i sve ostalo je kako bi žene tražila, jeste nešto varijacije na temu.
A između ostalog, ovo bi bilo dobro da i vi same pogledate još koji put, pošaljete drugarici, mami, tetki, strini i nekome sličnom, ili nekom drugu koji želi da se bavi šminkanjem ili mu je šminkanje interesantno, kako god. Znači, nema granica, nema ograničenja, nema diskriminacije, svi ste dobrodošli na mom kanalu i svi su dobrodošli da odgledate ovaj moj video. Naravno, lajkujte, komentarišite, subscribeujte se, odnosno preplatite se i uživajte u narednim mojim videima. Volim vas, ljubi vaš Nancy Star.